11:26, ušli smo u kombi. Pravi safari. Jednu put, šta je sad? Sad si gleda nešto peto, sa ovo, ono. Sad neko mi je to broj jedan, pa sve ostane. Petak, 17. jul. Ovo što vidite preko puta je skit Svetog Vasilija. Renovira se u kompletu. Za sad nema monaha tamo, ali bit će ih. Temperatura je plus 34. Ostrvce koje je oslikano na kalendaru za 2026. Ovo je klupa i malo pristanište. Odavde možete vidjeti i za Jerisos i za Uranopolis. Zabranjeno je kupanje, jer kažu da je neko ko je došao da posjeti manastir ušao u vodu i odmah je grčka policija snimila ga je dronom i odmah su reagovali. Sad, da li je samo završio sa opomenom ili je platio kaznu, to nismo saznali. Ali eto, ljudi, da znate ko dolazi, znači kupanje je ovde zabranjeno i rizikujete da vas grčka policija kazni. Toliko za sada, pa kad uključit ću kameru kad budem ulazio na brod, pa da vidite i kako se ukrcava na brod sa ove strane. Ja imam utisak, a vidiš, ja to nešto kroz san, to ja pričam kao s tobom, to Evo, braći u Hristu, Nenad Ljubojević i ajde ti, Branko, da nas slikaš, čekaj. i Zvonko Pešić. Kod Branka na... Evo, stiže brod. Do 20 minuta idemo. Svako dobro, ljudi, srećan put. Ono stao. Ono su... Ako možemo i pustiti na YouTube. Reci mi kod Užica što mi je. Ništa. Sam ti, a grad? Bio sam na skoro Sveći Srbije na slavi Svete Trojice gore kod kako bio iguman. Nije Danila, nisam nešto Nikola bilo u kvaru, hoćeš kod Danila, nego bre ranije gore, joj, od Užica malo pa se levo, što da može stati. Isto se renovira lepo, bio sam i ranije bez toga. Ne, po manastiru. Znači pre kad inače isključi se sa glavnog puta pa se spusti malo dole lepo. Da, Jerulin. Dvojica su samo gore, iguman jedan i on. Bili smo Svete Trojice, da ti kažem, opet imam vodu svuda ono, pošto čujem u penju. Kažem, ajde to. Imamo mi iznad. Svako dobro. Vi ste juče u Trojeru. A još što je to? Ćemo Rikac. Pa ćemo se... Ajmo Rikac, da. U stvari ne, bolje me nagni nazad, Nenade. Ću nazad? A da. Nagni ga nazad, ajde. Vuče se pojas po zemlji. Nema